Danas u praktičnoj ženi pripremamo se za najradosniji praznik Božić. Otkrivamo nekoliko ideja kako da od stvari koje možemo pronaći u prirodi napravimo lepu božićnu dekoraciju. Saznaćemo i kako od ostatka testa za česticu možemo da napravimo krofne. Unutra su ovako šupljikaste, ali stavi se unutra džem ili što hoćete i milina. Bogatu trpezu za najradosniji praznik sprema nam divna porodična dama Suzana Jovanović. Evo sad uzmite isto ovo prasi, isti ovaj krompir i bilo koji običan dan pripremite, neće vam biti tako slatko. Pravi božićni kolač pečen u konzervi i zemljanoj saksiji za cveće. Prepun koštunjavog i kandiranog voća. Ali iskreno da mi kažeš. O, iskreno. Ali evo, jako volim malo se subjeti na ovaj kolač, obožavam. Dobrodošli u praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.